Ovo je Heineken. Ja mislim. Odgovor je tačan. Kada? Je li moguće? Aj, probaj ovo! Apatinska kao. Pa ne znam. Probaj još malo. Probaj još malo utvrdi. Neka je. Pa ti pomisliš ja kažem. Čekaj, mogu da probam i ovo? Naravno. Si moj brat. Ja mislim da je ovo zaječarsko. Ja ne mogu da verujem. Ja sad ne mogu da verujem. Stvarno? Ja veliki aplauz, znači ovo je već... Ovo je jelen, pošto tata pije jelen. To jeste jelen. Jeste jelen. Ja ne mogu da verujem, majke, zato sam sklonio treći. Moj tata voli jelen, pa onda kad dođem tamo kod mojih u selo, onda pijem jelen. Molim vas, veliki aplauz.